Pa ona tamo je. Da li prvi put učestvujete? Da, prvi put. Prvi put. I šta ste nam spremili? Kakva banica je u pitanju? Banica sa jabuke i suvo grošće. Imate neku veliku? I sir. Ne. Znači i slatka i slana. Da. 50. A, kažete mi, pošto je banica nekako nekada bio delikates, zaista onako spremalo se gostima, nekim počestvovanim ljudima koji dođu u našu kuću. A, da li se to održalo i danas? Pa da, u nekim porodicima, starijim, gde su žene, da. Je li teško napraviti domaću banicu? Nije. Kako se pravi? Ajmo nekako kratko da kažemo. Pa za mesec je brašno, so i voda. Malo stoji testo, razvuče se i sir, jaja. Koliko otprilike treba vremena se napravi jedna banica? Sad, jedan sat. Odlično. Jel očekujete neku nagradu? Pa da, uvijek. Ako je bude, pričat ćemo. Hvala.